u ovoj sezoni. Onako, dosta stvari za koje smo se spremili smo uspeli da sprovedemo. To onako nije uvek slučaj. Verovatno smo u dobrom momentu došli da igramo ovu utakmicu sa Voždovcem iz razloga što su imali nekoliko povređenih igrača, pa nam je to u jednoj izvesnoj meri i olakšalo ovaj posao. Uvek smo igrali sa Voždovcem onako dinamične, interesantne utakmice, sa kolegom Živkovićem koji negde u slično vreme smo počeli da vodimo klubove, pa smo onako dosta puta i igrali. On to zaista sjajno radi zato što se to na rezultatima Voždovca u kontinuitetu vidi i to je ono što je uvek teško napraviti. Današnja utakmica je nama donela da se odvijaju stvari onako kako smo zamislili i mislim da u mnogome nam znači na samopouzdanju jer smo onako posebno se spremali za ovu utakmicu jer nismo imali baš lepo iskustvo iz nekog prethodnog perioda. Verujem da će nam pobjeda mnogo značiti za nastavak prvenstva i čestitao bih naravno i mojim igračima i igračima Voždovca na jednoj fer i korektnoj igri i poželeo i njima i nama sreće u nastavku prvenstva. Hvala vam. Zatim ćemo dati reč domaćem strategu, gospodinu Bratislavu Živkoviću. Dobro večer svima, da se zahvalim kolegi na lepim rečima i da im čestitam na više nego zasluženoj pobedi koja je mogla da bude ubedljivija. I ne samo na pobedi, nego na igri gde su praktično od početka utakmice bili u boljem ritmu i igrali bolji fudbal od nas. Mi ne želim da pričamo o povređenim igračima i o stvarima koje su se dešavale, ali oni koji izađu na teren, mislim da su u ovom trenutku bili najbolji, međutim, ispostavilo se da nisu na nivou na kom treba da budu, što se na kraju krajeva i kroz utakmicu videlo, kroz 90 minuta videlo i na kraju rezultat sam po sebi govori dosta toga. Pokazuje se iz utakmice u utakmicu da pojedini igrači su stalno prisutni, stalno daju maksimum, a neki igrači kod nas očigledno misle da mogu tek tako i da mogu da jednostavno samo da izađu na teren i da je to dovoljno. Nije dovoljno i mislim da će nekih promjena u timu biti već od ponedeljka, a može da se desi da neko ne bude u Voždovcu, jer ovakav način, ovakav odnos prema poslu, niti ja, niti bilo u klubu Voždovac ne želimo da trpimo, tako da sigurno će biti nekih odlazaka sledeće nedelje. Još jednom čestitam ekipi Radničkog i mom kolegi na pobedi, želim sve najbolje, a nama ostaje da se okrenemo narednoj utakmici i da se što pre vratimo pre svega na nekom psihološkom planu. Hvala.